veliki feature meč, Krešimir Ledenko, aktualni državni prvak, i Ivan Modesto. Modesto, koji imaš to? Izazivač. Sad mi je donio jezik. Evo ja ne znam. Gledaj, pogledaj to za 12 kuna, ja sam 11 kuna. Čekaj. Evo ga. Što brzo ću ja? Bude sve. Znači, prije nego počnemo igrat, ako mogu ljudi koji ću sada prozvati dignut ruku. Znači, samo neka dignu ruku one koje prozove. Gudeljević, Devaš, Jakupec, Gabriel Varga Lazar, Mislav Turčić, Vlad Vučeta, Kristijan Pastavec, David Vujić, Patrik Vujić. Znači, vi koji ste dignuli ruku imate zbog nepravilne deck liste game loss u ovoj rundi. Znači, protivnik vas vodi 1-0. Novu rundu igrate, normalno bacite kocki, su poče igrati prvi, ne smijete se sajdekat prije te runde. Ne smijete se sajdekat. I bacate kockicu ko će ići prvi. Možete početi igrat. Uzmi ga doma, malo, imaš kakav skor. Imaš ako te kreći će malo internet. Neki puls, da staviš nešto malo. Pa ne, ali uzmi si malo internet za doma. Neku put mi stavi mali puls, stavi par megabajta. Vidim sad čekam. Budemo neki preview iz nekih tih. Sad sam tu, moram reći to. Ja sam tu, dogodi džilac, tu ja sam. Osim od tebe da predugo, moram reći. Imaš ga iti. Imaš drugi dio? Tako će. Samo. Pa neće treba ovoga. A te karte ne slačite, to je meni. Thank you.
Ma nije nekdo ne uletim na feature match. To je, Gate 3, pojačen ga za 500, tu ostane jedan kad si sam. Znači nešto ti 6 na? Ne, je isto. Spomeni. Zadnje vrijeme. 2-2. Pomešljivo je grafšu projekti. Ja, dvije hende. Neću. Ledenko uzima prvu, brzim otvaranjem.